U prethodnoj epizodi i znači danas mi spašavamo kiza. Uraha. I znači da uspeli smo da spašavamo kiza. U redu. Da. Pazi, ne. Oh shit. Izvinite. Gde se stao? Znači, danas možemo da se spašamo kica. Ura. I znači, kako je bilo ovo spašanica, ne? Da, bilo je to natrag. I vidjet ćemo se nešto na njih epizoda. E sada moramo da krenemo. Spremite se za doviđenja. Da, doviđenja. Okej. Okay. Idemo. Sada je! Dobro, idemo. Idemo ovako. Idemo. E sad možemo da počnemo pije ono špicom. Dobro. Kako se ono zove? Aha, da, idemo. CEDEVITA 6, moćni Rendžeri, sada počinje! Dobro. Napred, moćni Rendžeri, pa to će da budu! Crveni Rendžer! Plavi Ranger! Žuti Ranger! Crvena naranđa! Naranđa! Limuni! Limete! Bazge! Pepsi Cola! I Mirinde! Učiteljica, narator, vozač autobusa i tako dalje. I samo tako dalje. Okej. Napred, moćni Rendžeri, smo sad mi! Da vidimo! 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ok, 8. Osma epizoda! Moćni Rendžeri spašavaju Bazgu! Au, sad je slobodan, da. Jeste, danas je osma epizoda za vas, a to je... Moćni Rendžeri spašavaju Bazgu! Oh, dugo sam to čekao. A, da i ja. Ja imamo nove goste za vas, a to je... Mirinda! I isto za mene, Mirinda! I Pepsi. Da, ja ću sve rokati Rendžeri, to jest... Pa rokati sve vas, CEDEVITE. Ne! Vi ste moji heroji. Oda. Okej, koje je sledeće spasavanje? Sad ti je rekao, Bazgu. Bazgu, zaboravio sam. Boga mi jesi. Jesam. Dobro. Aha, isto važi za nas. Je li tako, društvo? Tako je.
Boje, prestanite da pričate, imamo društvo da zarobi Bazgu. A kako ti to znaš? Ne, prijatelji! Uvatite Bazge! Ne! O, ne, opet! Popustite me, učutite! Nikad vas neću spositi. Joj, ja znam čiji je to glas. To su šamenovi. Glupi šamenovi. Da, tako je. Mi smo zeleni šamenovi, ali dobili smo pojačanje. Crveni šamen i naranđasti šamen zajedno sa šamenovim svim zelenim. Zdravo, moćni Rendžeri i Pepsi Mirinde. Došli smo da vas uništimo zauvek. Nema šanse, jer se vi grdno varate. I to gadno, gdno varate. O, stvarno, misliš, ima nas 6 na vas 5. Ne, naopako, ima nas na 6 na vas 5. To znači ima jedan dvojih, ima jedan dvojih na jedan i 5 prvih na jedan. O, da. U redu, svi... U napad! I mi to kažemo, u napad! Okej, mi ćemo moći neđe da se pobrinemo za li šamenove. A vi sredite ove naranđaste i crne. Da, upravo smo. Dođu vamo šamen. To boli. Au. Au. Dobro, Jack Rabbit Spinstack! Platit ću te za ovo! Ajde više! O, čoveče, niste mi dorasli. O, ma je li ja? Da, ajde, barem da te vidim. Barem da te vidim. O, o, blašim se i tu dvoje na jedan. O, stvarno. E, sad ćeš tu išao. O, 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 o. Au, au, izvinite. Au, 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 au. Ajde, ajde, ajde. Ajde. It's my turn. Oh. Yes. Sad si ti na redu. Ah. To boli. It's my turn. Oh. Yes. Sad dođi. Oh. Ah.
Dobro, dobro. Ovo je tvoja bitka. A? O ne, ovo da stvarno. Buja! O, jej! O, je! O! Dej, aj desno. Yes! Yes! Ouch! Oh, hey! Ups, ups, ups! Aj sad dođi po mene ako hoćeš, viš kako sam besan. Ouch! Oh, bože! Boli te? A ne. Ali će tebe. Aj. Dobro. Au. Au. Oh boy. Oh boy. Ne sad ćeš biti sređen. Ti ćeš zajedno s njim. Now finish you! Ej! Ups, ups, ups. Ne, zadugo. Zajno ćemo uraditi. Okej. Okay. Rajdo! Kik! Ovo se ne dešava! Vratit ću vam se! Ne! Yes! Dobro! Okej, dan. Moj. CEDEVITA, prokvat bile. Prokvat bile, CEDEVITA. Pepsi, Mirinda. Aj, cuti, metav si. Da, jes. Ovo se ne dešava. Mirinda. Cuti, rekao sam. Izvini. E sada je finish you. Oho, nije to finish you. Now finish you. Nije to finish you. Finish you je ovo. Idemo. Final udar. Jej. Rajdo. Ovo se ne dešalo! Ja ti čuvam se! On je eliminisan. Dvoje zlikovaca eliminisano. Šamensi su gotovi na zasticavani. Yes! Stvarno yes! Yes! Uj, uja, evo ja, uja, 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 uja! Ja! Uja! Uja! Gotov si! Ej, ti si! Samo ste gotovi! Ne, nismo! O da, tako je Devan i Ravi. Uništimo ih! A ti budi uništen.
Nikada. No, zale, kažem, ja se slažem. E, sada si gotova. Još ćeš pasti s ovog glupog ovog glupa. Eto, vidiš ko je sad glup. Sad je dosta. Hoja! He, sad je dosta. Hoja! O Bože. Now attacks. He, što ti sad? Now finish you. Nije to finish you. A stigu se. E sada, kao što sam vam rekao, finish you. Nije to finish you. Finish you je kad ti udaraš. E sad ćeš vidjeti moj udarac. Eto vidimo, Jack Rabbit. To ti zoveš Jack Rabbitom kikom, oplatit ćeš mi za mlo. Ja. Shaman eliminisan, idem sad. Stvarno si jodan, nisi mi ni dorastao. Ma ni ne moram da dorastam, nego da samo napravim. Sada ide finish you. Ovo neće bit dobro. Neće bit dobro sa... Bi sada ću biti finish you. Nije to finish you. E sad čuti i dosta. Gori, a? Siju! To ti zoveš finišu, gorila silom. Ja, platit ćeš mi za ovo. Još jedan šamen mislim, sad ću ja ići. E sada će biti finišu. Nije finišu. Nikad me nećeš zaustaviti. Jeli? Idemo. Super brzina. Pokret ideš. Pokret ideš. Pač! O, još nije gotovo, moćni Rendžeri, vratit ću se. Shaman eliminisan. E sad krećem do njih. Odličan posao Ravi i odličan posao Devan i odličan posao Zoe. Ništa ne o čemu. E sad idemo da spašavamo ovaj Bazgu. Ej, čekajte mene! Okej, ne zaboravite na naša oružja. Odličan posao društvo. E sad, Pepsi će spašavati u onu Bazgu. U redu. Bazgo, stižem! Evo. Moji ste. Hvala vam društvo, nema na čemu, uvijek ste vi tu z nas. Sad zaslužujem malo odmora. Oh.
U redu, sad smo završili emisiju. Koje je sljedeće spašavanje? A ne znam, moram da vidim u svom spisku. Samo trenutak. Ako je bilo 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Moćni spašavaju, 9. Moćni Rendžeri spašavaju Anđelu. Taaaaaa! Bila je odlična epizoda. Aha, super. Da, jeste. Ma jeste, jeste. Jeste. Dobro. Okej. Dobro. Okej. Dobro. I to je bilo ona epizoda za ne. Da, bilo to na to da ćete da... Dobro. I vidjet ćemo se nešto na ovih epizoda. Spremite se za dođenja. Da, dođenja.